Od kada je javno komunalno preduzeće Gorica preuzelo brigu o grobljima u Suvom dolu i Brzom brodu, došlo je do povećanja pogrebnih usluga, prodaje pogrebne opreme i spomen obeležja, što je uticalo i na povećanje kako prihoda, tako i rashoda. Mi ćemo svakako težiti da kvalitet svojih usluga podignemo na viši nivo. U saradnji sa gradom je postavljen i veći broj kontejnera na svim grobljima koje su pod ingerencijom javnog komunalnog preduzeća Gorica. Tako, ali i pored toga apelujemo još jednom na sve naše sugrađane da svakako zajedno očuvamo pijetet ovog mesta. Naredne godine Gorica će modernizovati i mehanizaciju. Poslednjih meseci ovo preduzeće obavlja 10 do 12 sahrana dnevno, što je za 30% više nego prošle godine. Stanićeva kaže da je broj smrtnih slučajeva zimi veći u odnosu na druge mesece u godini, ali da na povećanu smrtnost svakako utiče i aktuelna epidemija.